Sedam dana od masovnog ubistva, vrata škole Vladislav Ribnikar biće otvorena. Umjesto klasične nastave, planirani su časovi na kojima će se govoriti o onome što se desilo. Vratit će se samo oni koji to žele. Razgovarali smo sa sinom i on je rekao da bi mu bilo previše rano da se u sredu vrati u školu, dakle samo nedelju dana posle tog strašnog događaja, ali misli da bi od ponedeljka mogao da krene. I mi ćemo ga tu podržati. Videli smo se juče skoro svi roditelji na tim sahranama i pričali mnogo o tome i rekao bih da je zajednički stav da je rano da se deca vrate sada ove nedelje, ali mi se čini opet da su ljudi spremni da od ponedeljka narednog polako krenu da vraćaju stvari. I to govorimo o ovim odeljenjima u kojima je bilo žrtava. Za druga odeljenja ne znam kako je, verujem da će neki od njih krenuti već od srede u školu. Moj stariji sin ide u osmi razred i on je bio u školi u vreme pucnjave, učionici iznad. Oni i njegovo društvo su spremni da se vrate. To što će se vratiti u sredinu u kojoj se dogodila tragedija, deo struke vidi kao ključni problem. Ministarstvo prosvete pak tvrdi da se upravo struka pitala i da su odluku o povratku doneli posle razgovora sa članovima Saveta roditelja. Ja mislim da jeste preuranjena, ali da je ta preuranjena odluka također nastala iz najboljih namera da deca što pre prevaziđu strah i da se što pre vrate u tu takozvanu normalnost, odnosno rutinu, jer njima i treba neki drugi sadržaj osim fokusa na traumatsko iskustvo. To im svakako treba, trebaju im vršnjaci, treba im druženje, trebaju im drugi sadržaj, ali na koji način i u kom trenutku ipak treba pitati njih i na kom mestu, naravno. Mesto povratka, ukoliko odluka ne bude promenjena, za sada je škola Vladislav Ribnikar. Na pitanje da li je postojao drugi način da se deca vrate na nastavu, ali van škole, kako bi se izbjegla retraumatizacija, iz Ministarstva prosvete odgovaraju da bi odlaganje povratka moglo samo da produbi traumu. Što duže budu udaljeni iz ovog prostora, trauma može biti sve veća, ne manja, zato što taj bauk škole će se povećavati vremenom ukoliko nemamo susrete sa njim. Ne možete preko noći da pronađete adekvatan prostor koji bi njima bio dovoljno udoban, dovoljno funkcionalan, koji bi dozvolio da mogu da se rasterete, da se oslobode tuge i koji ih ne bi nikako podsjećao na školu u kojoj su bili. Predsednica Društva psihologa Srbije, jedna od organizacija koja će u narednom periodu pružati psihološku podršku deci, roditeljima i zaposlenima, navodi da razdvajanje učenika u slučaju premeštaja u druge škole ne bi bilo dobro rešenje. Oni imaju potrebu da budu zajedno sa svojim vršnjacima u tim malim grupama koje njima pružaju podršku. Tako da ako bude nekakve nastave u drugim školama, u drugim odeljenjima, to u ovom trenutku još ne znamo, zaista ne mogu da pričam u ime ministarstva, ali znam da su svakako otvoreni da razmišljaju o različitim predlozima, onda nije dobro da deca budu raspoređena po raznim odeljenjima, jer ona u ovom trenutku su i za drugu decu neki mali stranci obeleženi nekim vrlo teškim iskustvom. Škole koje su se sa takvim iskustvom suočile u državama poput Amerike bivale su privremeno pa čak i trajno zatvarane. Takav predlog čuo se ovih dana i u Srbiji. Često se pominje ideja da se od tog kabineta gde se dogodio taj strašan masakr napravi spomen soba. I mislim da je to važno zbog kulture sećanja. Važno je da kao kolektiv održimo sećanja na neke tragične događaje i da nam ta sećanja, pa i ta prostorija koja će biti ispunjena nekim predmetima i porukama, služi kao podsjetnik šta nije bilo dobro i na čemu treba da radimo dalje da se takve stvari ne bi ponavljale. Šta će biti sa školom i kabinetom istorije u kome se dogodio masakr, još nije odlučeno. Roditelji se za sada suočavaju sa mnogo važnijom dilemom. Kako pomoći detetu da, koliko je moguće, prebrodi traumu?